Lepa Brena privodi kraju rad na novom albumu, a danas je dobila i jednu lepu nagradu. I ne samo ona. Sa slikanja na dodelu nagrada za priznatog estradnog umetnika. I to ponovo u belom, a evo ko je među prvima prišao da čestita. Mogu da kažem da ti čestitam, zaista. Može da mi pitaš i ja! Mira je takođe primila nagradu, a društvo joj je pravila ćerka Milica. Dala bi Mira sebi još jednu nagradu. Meni treba dati Oskar, Oskar, najveći Oskar popularnosti, zaista, za TLZP. Da, 12-14 sati snimanja, 5 sati samo maskiranja, to zaista ne može bilo ko. A ne može ni bilo ko da se voli kao njih dve. A, molim vas, ti biraš. Ja, ljubavi, majem.